E, pa ja verujem da je stručnjak. Tiše, ajde čujemo i Filipa. Video si Dalilu koja je ovdje pričala. Sve vreme dok je Dalila pričala, ovdje je suza stajala, samo da znate, ili se tako šminka. A video si kakav je kolaps Dejan doživeo. Oborio je glavu i prolio je more suza zbog toga što je ona pričala. Da, oni sad ni ne čuju, ali nije ni bitno. Ona nije baš često ona iskrena. I kako misliš? Često bude ona... Čekajte, ljudi! Često ona bude i bezobrazna i nadmena i onda ne bude iskrena i ne priča onako kako neke stvari stoji i kako jesu. Sad je bila iskrena. Točno, koju dobro pozna. Znaš, Marko, o čemu pričam. I ti, Sandra, isto. Koju dobro pozna, ti matora pogotovo. Zna kad je iskrena, kad nije one njene fore, ovo, ono, vamo, tamo, koji neki drugi ljudi još. Kad se tako postave, nije ona iskrena ni malo. Čekajte, ljudi. Izvini, Filipe, znaš šta će sad Milane da se desi? Sad će da ga ubedi da nije dobro razumeo, samo da ne bi lomio. A dobro to. I opet da se vrati. Da on ne bi lomio, znaš. Da, uvijek je ti taj da. Strah i to. Ja i Dalila nismo, uspostavilo se... Ljudi! Uspostavilo se da oboje nismo bili dosljedni nekim stvarima i nismo bili iskreni. Ja, kad je ušla Marija, a ona kad se vratila Dejanu. Kod Arija. Da. Ali, na šta ću ti ja reći? Moje mišljenje, evo najiskrenije. Niti ja treba da budem s Majom, niti ona treba da bude s Dejanom. Niti ja i ona trebamo da budemo zajedno. Ja i ona... Dobro, ne. Ovo je zadnje rekao. Vjeruj mi, ne trebamo da budemo zajedno, niti bi ja dozvolio da budemo zajedno, niti bi ona. Ali ja i ona trebamo da budemo sami. Sad ko... I ti, Dalila. I ja i ona trebamo da budemo... Sami do zadnjeg dana, niti ona treba da bude s Dejanom, ako će biti vani napolju jedno s drugim, to je to. Ja tako smatram od samog početka. Ja sam od početka govorio da je greška da sam onako ušao sa Majom u odnos. Uspostavilo se da je greška. Uspostavilo se. Jel se uspostavlja i ovo da je greška, Mire? Ozbiljno. Znači, sam, drugi ljudi, kako ko sad pričam direktno o meni i njoj. Mislim da bi trebali biti sami i da je to. Sad ja već i lakše mogu i komentirati neke teme i pričat i mogu biti iskreni. I Maja je malo prije bila iskrenija i Dalila je sad bila iskrena. Ja te molim da mene ne uzimaš u usta. Biću. Pa sad, Majo, kako ti ne uzimaš? Ne, ja ga molim da moje ime ne uzima u usta. Ja sam s tim čovjekom završila. Kako ne, on je rekao to 100 puta. Ja sam to rekao 100 puta. Ja sam rekao sto... Sada će onda uzima usta. Više ljudi, sad je rekao da njega muči upravo to što je on na takav način ispao smr. Tačka d, prema njoj, da nije to želeo. Ali desilo se šta sam. Ko što nisam trebao isto kad sam ušao u kuću napraviti neke stvari tako, nije bilo rješenje. Ostaviti nju na takav način, ući na takav način u drugu vezu. Ona sama ući grlom u jagode, opet u neki stari odnos... Sve se pokazalo u biti krivo. I to što smo ja i ona ušli u odnos je isto krivo. Ali i ovi odnosi svađe, posle, da, i te svađe, uvrede i načina koji smo raskinuli. I naši sad partneri, poslije mene i nje. Sve zajedno katastrofa. Ja smatram da bi ona trebala biti sama ovdje do kraja. Da bi to bilo za nju najbolje i da bi tu bila najispravnija sebi. I najčišća i u glavi i to. Tako isto smatram i za sebe. Ali sad je bila iskrena, jel mislim? Jer čovjek i kad je sam nakon ovako nekog teškog perioda, on može sam da odluči i sa sobom da raščisti do koga mu je stalo, da li mu je stalo. Hajde čujemo i lepog Miroslava. Ja mogu da samo vi izašli? Može. Ljudi, nama se ovo nije desilo. Nisam te kao ja, kao meni žao. Ne, žao mi situacije bilo ko da se desilo ovu realitiju. Nebitno šta mi mislimo da je Lili i Dejanu sa strane u nekim stvarima. Na, mi to nismo doživjeli. To je strašno i u njegovoj i njenoj glavi. Kad ostanu sami sa sobom, ko zna kako je njima. Razumeš što ću da kažem? Ljudi, nebitno kakvi su oni ponašali. Strašno je to što s njima desilo. I mi ne znamo kako bi se mi ponašali. Šta bi radili? Pod uslovom da je tu nam žena koju mi volimo, tu istu ženu, ko što Dejan voli nju. Ko zna šta bi radili? Možda neko pobegu. Da ne voli li to obsesije? I to je više nebitno. I to više ide obsesija, još gori problem. Još veći problem, razumeš? Ja mislim, Milane, da ovdje, ja sam od prvog dana kad se nije dvoje izmirili, rekao sam imaju pravo, bio sam prvo toga, rekao sam da nema, nije prirodno i nema tu... Imaju oni pravo, ljudi rade što žele. Da. Ovdje su stvari jako, da, polak Miki.
Miki je samac Mika. Ovdje su stvari jako vidljive i jasne, ali ove stvari po meni ne idu na dobro. Ovdje su desiti stvari koje, ja vam kažem, neće nikog obraditi i bit će ovdje odmjeren haos u ovoj priči. Dejan je psihički totalno evo, van vinkla i Dejan će teško se izdrži. Dalila isto tako. S tim što raskaja Dejana i Dalila sljedeća. Dalila nosi krst grešnice i preljubnice. A Dejan nosi na leđima tovar nemoći jer ne može da riješi svoj problem u braku. I zapravo u stvari koje da. I mislim da su ozbiljni problemi, nije ništa naivno. Mislim da je ovo sve što je rekao car ovaj, da je ispravno i da to malo daje neku mirnoću cijeloj toj frci, da ne treba niko, nisak je da bude, to je pravo, što misliš? Sad je jedno je misliti, a drugo je emociju kontrolisati i stvari držati, evo vidiš, ovo već malo ludilo. Tako da mislim, mislim da je prirodnije da budu u vezi car i Dalila, nego da nastave vezu ili da obnove... Čuš što kaže car, da je najpametnije za nju da bude sama i za njega? Da, ne. U odnosu Dejana i... U odnosu Dejana i Daline, prirodno je da budu sam, Dejan i bit će jaki oboje. U odnosu cara i Daline je prirodno da budu... Nije dvoje za jer oboje ne mogu jedno bez drugog. Dalila bez Dejana može. Dejan bez njega ne može. A ovdje niti može car bez njega, ona može bez car. E to znači, ovdje imamo oprostane žele za emocijama koje treba da budu zajedno. Tako znači, ne treba vući paralele. Dejan i Dalila treba da budu razne zato što je emocija samo s jedne strane, a car jedan treba budu zajedno zato što je emocija ista sobom. Znači, Dejan ono više puta on rekao od nove godine ništa više neće biti. Moje iskreno mišljenje. Kao do nove godine ovako, posle nove godine kao... Samo smatra, eto, ne. To je samo, to su stvari, to je bacanje prognoze i davanje. Stefane, davanje ti neki... Ma davanje prognoze i davanje neki ultimatuma, to bi dolaže. U ovim situacijama teško da ti možeš da razmišljaš. Samo molim vas. Samo malo i... Malo, ajde. Samo malo molim vas. Samo ako nije problem jer ne možete govoriti 50%. Ovaj ne, da. Ovaj... Ja mislim da niko neće ovdje priča. Oni su ovdje napravili ozbiljna lom. Ovdje je urađena ozbiljna stvar koja ušte nije najbolja. Brakolom. Znači, Dejan Dragović ne može ovo podnijeti. Ljudi, govorim javno. Dejan ovo neće podnijeti. Dejan će ovdje napraviti ozbiljna haos. To zapamtite. Dejan će ovdje napraviti sebi najveću štetu. Dalila ga tešije zna vjerovatno kakav je Dejan i pokušava to da smiri. To niko ne može da smiri. Znači, ponavljam stoti put. Filip Car i Dalila su jedina kombinacija koja nosi mir oboma zajednički. Gdje Dejan gubi svakako. A za Dejana je pojedinačno i prvenstveno lično za njega najbitnije da bude sam, da izgleda ovo sam, da pobedi sam sebe. Da li je Dejan svestan da Dalilino srce pripada Filipu? Ma svestan je ljudi. Pa nije Dejan prvi koji neko ne voli. Pa nije prvi. Ja sam upoznan maki milion ljudi koji... Oproste ženi sve pošaljena i žena mu se jebe stavno zdala, on je voli kao. To je bolest. To je bolest. Ovo što... To je opsednutost. Dejan, ja sam rekao njemu od neku noć. Pazi, on je znači svjestan da je razočarao sve. I prijatelje, i porodicu, i nas, i sve koje ga ovdje glede, on je to radio svjesno samo da bude stavljeno. Znači, ovo bi priznao da ga pristavljeno, da ga mažu gonima svaki dan od jutra do mraka da bude samo sa Dalilom. Znači, on ne bi raz sve da bude stavljeno. Njemu je svaki nije pogled, njemu donosi. Ona će držati ovo vodu ako bude mogla, ali ona, pogotovo ako Maja i Filip zaista održa ovo što su rekli da neće biti više zajedno. I te kako će Dalila tu da dobije neku energiju i želj da bude sa Filipom. Dobro, i ovdje sad rekli su kao, učinili su Maja. I samo najbitnija stvar. Ovdje i Maja čini, ako ćemo realno da vidi i Maja na čemu. Da, normalno, normalna stvar. Evo već danas je igralo pet kad je sa Filipom. Normalno, pa normalna stvar. I samo da kažemo jednu stvar. Glavni adut. Glavni adut. Samo molim, Stefane, samo molim da završi ima poslije, Stefane. Samo da završi ima poslije. Matura, završi. I samo ovaj, i glavni adut cijele priče nas koje ovo slušamo i gledamo i pratimo našemo. Niko od njih nije pričao istinu, lagali su svi. Znači, Dejan i Dalila su lagali priču ovdje da za sve lažu petljaju. Sad je ovdje lagao isto, umjesto sad tako ja. Filipu sad ne vjerujem ništa, Dalila ne vjerujem ništa. Tako da su ovdje stvari vrlo dobro, Maja, ti nisi... U ovoj priči, ovdje je sada glavna priča Filip i Dalila. Ostalo je sve više izgubilo smisao za bilo kakve emocije.
Znači, njih dvoje ovdje mogu donijeti mir sebi, nemir Dejanu, ali Dejanu donosi nemir svaki novi dan. Kada vidi Dalilu, kada vidi Filipa Cara... Završena, zato što se završilo tako nego je prekinuto, kao što je on prekinuo sa Majom. Normalno, to je meni on lično normalno pričao. Stvar. Jer Filip sad, po prvi put završava vezu sa Majom na način, evo, ajde kao, da se dogovorimo, da ne budemo zajedno. Nemo to da kaže, slušaj, djevojko, nosu, piču, matru. Ne, on to ne može da kaže, on i dalje naš otvara mogućnost otvorenu, kako se bude Maja ponašala, ali opet imamo toalet koja je koja isto bitna u ovoj priči. Dešće se ovdje milion stvari, ali opet kažem, ali centralna figura održavanja svi mogući kontakte gospodin Filip Car, koji je bio i sa Majom, i sa Dalinom, i sa Alex. Znači, bio je sa Sveti djevojek ovdje na različite načine. Sveti su trčali za njih, lupali na vrata, pravili probleme. Sa Sveti je smalte ne tukao, tako da je Filip Car neko ko ovdje drži ključ cijele ove priče. A mislim da bi jedini mi ovdje donijeli ne prirodni odnosi, ali odnosi bilo kakvi dobri tebe i Dejana. Jedini koji može Dejan da smiri si ti. Jedini. Da ti popiješ Dejanu kafu, da Dejan tebe ne gleda na taj način kao što gleda sada i da mu ti ne smije tako. Samo moment, kada budeš ti prestao Dejana nervirat, Dejan je Dalil se oprostio. Dokle god ti mu bilo šta ovoliko smetaš, tu nema ljeba u bilo kojemu. Vidi, evo ja ću ti najiskrenije odgovoriti, za neke stvari si u pravu. Vidi, imao sam veliku grižnju savjest prema Dejanu i neke stvari su van kodeksa i principa koje sam ja napravio u ovoj kući. Što se tiče i njega, Irma, Ana, ispred vas pričam, evo. I što sam ja napravio njemu. Ali nikada, nikada, on meni ne treba oprostiti neke stvari i ne bi bilo normalno. Nikad mu neću oprostiti ono kad je bilo šlag neke stvari koje mi je izrekao. A možeš me poznati, ko što nikad njoj neću oprostiti neke stvari. Da će tvoja majka za novu godinu, to je strašno. A Dalili neke stvari neću zaboraviti. Njoj nemam šta opraštati, njoj neću neke stvari... Ali opet ta vaša svađa... Njima nikad oprostiti neću. A ja kad nemam šta za... Ali slaže sa mnom da bi odnosi tebe i njega koji bi bili u normali te kako doprinjali da ti ne budeš trnog da tebe izbaci iz nekog tog kruga emotivnog. Da bi bilo vrlo... Onda je on pobjedio sve, kapiraš. On kad bude s tobom zaista na ono, na jebi se, bit će sve okej. Jer ti je taj koji... On tebe kad vidi, možda on joj sve obrata, ali on tebe kad vidi, on ima problem. Okej, samo Mić, hoću da... Ne znam da li je Dalila slušala. Hoću samo jednu rečenicu. Samo ću ti reći jednu rečenicu, jer glupo je što je Filip pričao van tvojeg prisustva. Samo ću ti ponoviti da je rekao da je najpametnije u ovom trenutku za tebe i za njega da ostanete oboje sami. Za mene je najpametnije, neću u njegovo ime da pričam, za mene je najpametnije, tako da. A šta je sad tu isto problem? Ne znam šta je problem, stvarno... Šta je zamerio on tebi? Ne mogu da se ponavljam, Milane, iskreno... On bi možda volao da ti lažeš. Ja ne znam šta bi ovi ljudi voljeli, kako bi voljeli i ponovo što kaže... Bože, ovaj... Dedović, što kaže... Šta si ti sebi dozvolila da po drugi put postaneš ljudski odron i razumiješ te neke stvari? I obrni, okreni, opet ja kriva, opet komentari, znaš, komentarisanje ili ne znam ja šta vidi, šta radi, kako radi, kao da sam ja sama bila u tom odnosu, kao da sam ja sve prouzrokovala. Otvoreno pričam sa njim, svaki put sam otvoreno pričala, on meni kaže otvoreno šta smatra da je vezano za Filipa. Ja njemu otvoreno kažem neke stvari i ovdje to sve, da kažem, spakujem u jednu cijelu priču, ispričam i opet ispadnem najgora. Opet ispadnem najgora. Kaže meni, ti poklone naručuješ, kaže njemu Marko, čovječe, ti kad ti je najgore stanje bilo ti trčao u prodavnicu, zašto ja ne bi poklone od svojih prijatelja za novu godinu naručila, gdje on meni sam kaže da bi volio više da dobijem ja nego da dobije on ništa, jer mu znači ta moja sreća, zna koliko se radujem i poklonima i svemu, da sam kao malo dijete u tim stvarima. I kad ne dobijem ništa, kako padam u depresiju i tako neke te stvari. Da, radujem se novoj godini, radujem se svakom prazniku. A čekaj, kako je on naručivao u trenutku rastrojstva i od New Yorka grupe te vaše, od te Sanele, naručivao tu, šalji mi garderobu svu novu? Prebacuju se neke stvari na mene, nije ni važno. Ja kažem, ja ću sve prihvatiti. Ne interesuje me, kažem, pričaš sa bolom u onoj stvari, kao ne. Da, kao ja sa bolom. Ja sam ovdje 3-4 puta večeras progutala da ne zaplačem dok sam pričala. Ja ne znam, evo, ko kaže da... On kaže ja pričam sa bolom. Da imam bol u onoj stvari da se pravda. A
On ne želi da ona bude iskrena. Da li ste shvatili? Ne želi to da sluša iz njenih usta, Milo. Ne može da prihvati tu istinu, jer lakše bi mu bilo da sad ono ustane tu kkk. Jer on sebe ubeđuje u nešto drugo. Ja ne bi više da te maltretiram. Možda sedneš, ako si završila. Hajde da pređemo na drugu temu. A druga tema je Mensur, Milica i Ana. Ja ću samo da...